Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas imamo Brawl Stars, kao što vidite dobio sam Poka i njega sam svoj vreme igrao. Odigrao sam, krenuo sam da snimam malo pre, ali mi snimanje stalo i odigrao sam takav duo, imao sam, sad ću vam pokažem. Pa vi sad uživajte, rank 1, samo da pustim. To gleda. Rank je duo showdown. Kako da gledam? Kako da pustim ovo da se gleda? Ne može više. Kako? Gdje sam ja? Ja sam kako da pustim? Mi napišete kako da pustim, molim vas. 2, 4, 6, 8. Evo. This is you. Pa kako da pogledam ovo? Kako? Molim vas, napišite. Nema veze. Odigrat ćemo jedan brobo. Pa ćemo posle odigrati solo i duo. Već im ima duplo jačeg Poka. A ne, si toliko dupa. Ubi to, hajde ubi ga. Ubi je. Kako je ovo glupo, brate. Ne možeš. Oboški da vam pomalo i damage, ali kad se udruži gotovo ti. Uf, ovi ga raspali i to je to. Ubi nekog, brate mi. Ovo me najviše nervira. Ne znam kako ovo da sad nije skupio. Dobro, dodaj. O, vidi, glupana. Kakav kill, kakav kill. Ne, ja. Ništa. Ispucajte loptu, brate mi. Ne može ovako to. Ispucaj loptu, druže. Ispucaj loptu. Vidio. Kako je ovaj pokup glup. Pucaj, tebi se odbija metkovi. Ne razumije. Ne svatam neke likove, ali stvarno ih ne svatam, vidio. Gdje ispucavaš loptu? Druže, glupi. Slomi bi telefon sa. Ne mogu da se nerviram i idem malo da vidite koliko sam ja dobar s Pokom, a ne, ovo je tupane, nemoj pojma. Izvinite što ranije nije izašao jedan video koji sam već juče snimio. Zapratite sve moje drugove, Jocu Tora, Vukcar Pro koji izbrisu sve vide. I zapratite mene zato što sam siroče i dajte dislike ove Crnom Panteru i to je to. Ajde, idemo dalje. Ne mogu više ovako, znači, stvarno.
Možda ovdje i budem bio dobar, ko zna, ajde. Samo mi je Sokić nada. O, vidi, Sokić odmah pojavio kod mene. Vidi sad ovo. O, jo. Of. Vidite koliko je dobro kad imate Sokiće. Sve ide brže, kutice, sve. Ajde, kutija jedna debela. Ova kutija ima više HP-a nego bol, bukvalno. Što me nervira, treba da se spuste banan na 5000, da je bilo minimum. Ajde, ne može mi ništa, ni Sokić. Kako ćemo sad ovo da izbjegnemo? Vidi, ne mogu na rost. Koja ima 11, ali dobro, ajde. Bar ne bude tako da se samo nervira. Evo, pogledajte moj profil ako vam najzadnije. Imam bulu. 5. rank, 211 trofeja, fali mi star power, sad ćemo da ga probamo. Vidite koliko je jaga brawler, vidi, bam, bam, ubije ga iz 3 sekunde, vidio, vi se dao, 3, 6, 6, bam, bam, ne može ti ništa. Oni tamo debeli, mali, mršavi, debeli smrad, samo mu se približiš ovako i gotov je. Ovaj debeli boss zabo i plače dok ga ja uništavam. Oni mali tamo robotići, dolazim ih i sve ih razrušavam. Svojim prelepim ultim. Vidi sad ovo, bam! On djao. E sad nije više gotovo. Vidio. Bam. Znači, brawler uništava koliko je dobar. Obećava da će biti najbolji brawler. Ovo meni je dosta, pa se još jedan spona. Eto, to je moj bug. Dobar i odličan. Shelly, drugi brawler po trofejima. 201 trofej. Peti. Power 5. I ovaj power 5, samo što će ovo pre na power 6. Odlično mi igram. I nemam sad power, naravno. I ulti je naravno nešto najbolje. Nešto je na najboljih stvari koje možete vidjeti u ovoj igrici. Tako da je to. Vidite, ovo znači uništio ove tupane male za sekund. Ako vas zanima kako izgleda ti prelepi ulti, vidjet ćete sad. Bam. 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 Bukvalno ja idem i uništavam je. Uništavam ga, bukvalno, vidio. Sam kliknem gdje stari, to je to. Bam. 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 Eto, ubio sam laganog ovog bosića, nije ni bos. Vi se dao kad uđem sam. Koji bos? Bam, vidi sad ovo. Bam. Ja, bam. Ja, bam, odu svi tamo. Vidi sad ovo. Bam, kako tebe nisam ubijen, znači.
I ja idem sad onog da raznese. Bom! Znači, brawler uništava. Obećava da je jedan od najboljih brawlera u igrici. Vidio, uništava. Sljedeći brawler po trofejima je El Primo. Brawler koga sam na samom početku dobio posle šali eventualno i nite. Tako da, koga sam najviše igrao i prvog, to jest drugog doveo na rank 10. Uništava me mali robotić, ima on je brawler sa najviše HP u celoj igrici, ali je to pravo što ima premali range, ali i dalje je kao brawler jako jak. Jako jak. Prejak. Ja skočit ćemo onog tamo malog smradu i razneti ga. Malo ćemo skočiti u ovu tamo grupicu, pa ćemo malo u ovu grupicu, pa malo u ovu, pa u onu tamo, pa ovako sve ih porušiti i srušiti. I moja sestra koja se viču i koji ne znaju da snimam. I mojemu dedu i moju babu. I eto, to je to. Sve njih je primu prebi. Sljedeći je Daryl. Njega sam najlakše doveo. Imam 160 trofeja, 66 trofeja sa njim. Njega sam najbrže doveo do ranka 10. Ali najbrže, bukvalno. Nije možda toliko lako bilo, ali je jako brzo. Da, jako brzo. Ne, loše sam skrinuo. Sad ćemo vidjeti me na kokama. Gle. Ma ne može mi on ništa. Pravi veći damage od bula što sam se stvarno iznenadio, ali je... Ali po healthu i svemu ovako, meni je Bull jako bolji. I eto ga. I sad ovo, bam, bam, bam. Ja sam Daryl, mali pravi. I sad ovo, bam. Nije nešto toliko specijalno, ali je kao brawler jak i može da se lijepo igra. Preporučujem ga igrati. I te kako dobro igrati. Lako i dobro igrati sa njim. Tako da je to što se tiče Daryla. Idemo na mog sljedećeg brawlera, to je Rosalie. Ovo sam druga po redu najlakša dovedena do ranka 10. Idemo da je probamo. Imam 162 trofeja sa njom. Danas sam oko 12 trofeja dobio sam, odigrao sam njom. Ima mali, jako mali range, isto kao i El Primo, samo što pravi jako veliki damage. Ima previše healtha i kad upali svoj super, koji je prekratak, može da ubije jako puno brawlera. I tek kako kad uđe ove male robotiće, njih nako kako neke zečeve. Isto jako jak prejak brawler i isto preporučujem ga igrati pa jako često. Ne svaki, ne onako koliko sam one prve radio, ali je jak brawler i uskoro će mi ona biti na rank 13, 14, a možda i 15. Tako da idemo dalje. Sljedeća je Piper, koja mi je najteža bila da dovedem. Najviše sam se pomučio, bilo mi je jako teško. Ali danas sam oko 10 trofeja lagano odradio sa njom. Des laganih trofejčića na takedownu. Znači, pogledajte ovo. Preveliki damage. I tamo, ne znam ni da sam ga pipnuo, vidio. Trgne se. Ej, ko me to udario? Ne moš. Kad uđe ove male robotiće, to je haos. Znači, haos. Ima neki skin poka, znači, još lepše, vidio. Uništi ih.
uništi pola Beograda, uništi veličinu tri Srbije, sedam Pariza, osam New Yorka i tri Azije i 50 planeta zemalja. Toliko ona uništi svojim ultijem. Ali, bukvalno, vidio, bam. Vidio, lagan jez. Preporučujem je često igrati, ali ne toliko često. Dunja. Hoćemo li da igramo? Ajde, što da ne. Redi, sire, stvarno redi, ajde. Ajmo. Izvinite, Brawlere ćemo nastaviti neki drugi put, ali to je to. To su neki način za sad. I ostali su sve slabiji, kao što su Barley, neki još tupani, ali Poco je isto jak brawler koga, vjerovatno znate kakav je, ga svi vjerovatno imaju, ja sam ga te imao prejedno 20 minuta, prejedno pola sata sam ga dobio, vrlo lako, iz jednog boksa. Ne, daj. Dobro je da ovaj ima ovaj. Ne! Ne, jednom pogodi gotovo sve. Ne. Jo. Ajde. I ja. I ja. Bam! Gdje si pošao, druže? Kurac. Ubi ga brzo, ajde, imaš dovoljno. Ti si stvarno glup, druže. Hvalaš je za zidar, hilaš se. Ej, da zna da ga snimam. Ništa. Vidimo da li je ovo neki naš, Dunja. Ne, ne, ovo da je bilo te. Stavno moram da bacim ovo. Nemo, to možeš lijepko mi zaletiš. Daš neću. To je sad. A ne, a ne, moj molim te, što sam zabolo mi nešto? A ne. Zabolo mi. Ne mogu ovo više da igram. Šta će mi ovo debelo? I ja. Ajde, hoćeš redi. Neki ljudi stvarno ne shvatam. Pogledajte još jedan video koji ću verovatno izbaciti. Nemojte me osuđivati ako to ne uradim.
I ja. Uzmi, ajde brate, vidim da je ova likuša jako glupa, tako da ne bi da trošim živce za nju i livaću je. Znači, ne može. Mi nastavljamo sa našim brawlerima. Samo me prekinuo. Sljedeći brawler jeste Nita, koja je na samom početku vrlo slab brawler, peti level, skida 960, užas, ali ovaj meda joj pomaže, tako da je to to. Velika beba, da. Šta ćemo sada radimo, pa ništa. Igrajte ponekad Nitu, dovedite do 10. ranka, kad imate 3000 trofeja, nabite malo na 15. rank, kao što ja imam već na drugom akauntu. Bali, slab brawler, kod ništa. Ne, sam ušao. Aj, slab brawler, kod ništa, ne može ništa da uradi, slab kod ništa. Koliko treba puta da kažem ništa? I da, slab je kod ništa. Koliko je užasan i slab kod ništa. Znači, ali uz pomoć nekih jačih igrača ti možeš sa Barlijem da dobiješ neke trofeje. Kao što sam to ja uradio. Ako me pitate ko je bolji, oni ili Dynamike, evo vam ga. Nem pojma. Po svemu je Dynamike bolji, a meni je lakše da igram njega. Umri u lavi. Nemojte ga toliko često igrati i eto ga. Sljedeća Jessie. Užas od Bravlera. Skida jako malo. Selektovat ćemo je. Nećemo igrati. Colt. Isto jako. Skida prevelik damage. I jedno i drugo samo. Ljudi ga ne vole jer ima jako malo healtha i baš je neprecizan. Brawler koga svi voli, imaju 500 trofeja sa njim, koga ću ja uskoro na 10. rang da dovedem. I Brock koga isto jako malo igraju. Tako da uzet ćemo sad Jessie i odigrat ćemo nešto drugačije. Ajde, odigrat ćemo Haste sa Bo. Pišite mi u komentarima da li volite dugačke videe i ako ne volite, promenit ću da bude po 10 minuta najviše. Oj, dubi ga, brate, skidaš veliki damage, jesi glup Karl, koga ja nikad nisam igrao u svom sopstvenom životu, što me jako nervira. E, sada su ga nadrljali. Možda sam ga ja nadrljao. Ajmo, Bull, ajmo. I znate li da su smanjili, da su Bullu smanjili njegov damage? Ne damage, nego health. Da, health. Smanjili su Bullu health. Zato što je prejak brawler. To se meni i tekako ne sviđa. Svima se to ne sviđa i eto ga. I ja, sad su nadrljali kada ga ja uzmem. Kad ga ja zategnem. Vidi, a vidi, sad će ovaj da nam raznese sve. Sve jedno. I da svi oni sad napadnu, gotovo je već. Gotovo je već. Bam, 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 bam. Bam, gotovo. I jedna okej pobjeda, ništa specijalno za gledati. Dunja, ti si najgori igrač,
Te vidimo 1680 feja. Ha, ha, ha. Imam više. Znači, pogledaj koliko... Znači, igra samo 0 trofeja sa Barlijem. 27 sa Rosom, 37 sa Bulom, 34 sa ovim, poku 40, 48, 51. 16 Bravlera ima, koliko ono srećno. Na svakih 100 trofeja dobije Bravlera. Znači, za 26 trofeja, još 26 trofeja odigra i eto ga. Dobije novog Bravlera. Svaka je čast. Ima naravno 2-15 ranka. Konačno da je otišla, smarala me stvarno. Ništa. To je to što se tiče videa. Ostavite like, subscribe, komentar, share, dislike i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!